Bolesnik na tri sprata. Našega starog doktora Jana telefon zove s Kalemegdana. Doktore dragi, hitno je vrlo. Imamo gosta, boli ga grlo. Imate gosta? Da nije stranac? Pravo ste rekli, jest Afrikanac. Doći ću brzo za jedan sat. Kažite samo na koji sprat. Na kome spratu teško je reći. Boli ga čitav, drugi i treći. Čudom se čudi naš doktor Jan. Kakav bolesnik. Jel trospratan? Doktore, jeste, to nije varka. Zovemo, znate, iz zooparka. Žirafu jednu boli nam vrat, a to je drugi i treći sprat.